Danas je najgori dan za Srbiju. Imamo 7 novopreminulih pacijenata i 115 pozitivnih novoobolelih. Sa ovim slučajevima, ovih 7, nažalost, naših građana koji su preminuli, imamo ukupno 23 smrtna slučaja uzrokovana novom bolešću COVID-19. Ponavljam, ovo nam je u ovom trenutku najgori dan za Srbiju. Ono čega se bojim jeste da nije najgori u budućnosti. Čekaju nas još gori dani. Ovo je rezultat nepoštovanja mera, preporuka koje smo davali, koje smo molili i kumili. Ako nastavimo ovako neodgovorno da se ponašamo prema sebi i prema drugima, nama se zaista bliži scenario Italije i scenario Španije. Paket mera koje predlažemo danas je u vrednosti od 5,1 milijardu evra. Mere poreske politike, tu smo 3 mere planirali, odlaganje plaćanja poreza na zarade i doprinose za sva privatna preduzeća u periodu trajanja vanrednog stanja, a najmanje za period od 3 meseca, odlaganje plaćanja poreza na dobit za drugi kvartal 2020. godine i oslobađanje plaćanja od PDV-a za sve oni koji doniraju i bave se donacijama. Druga mera je direktna pomoć svim preduzetnicima, onim koji su paušalci, oni koji ostvaraju stvarni prihod, mikro, malim i srednjim preduzećima u iznosu od 3 minimalne zarade. Minimalna zarada je negde oko 30 i nešto hiljada dinara. Dakle, svakom zaposlenom u tim preduzećima država Srbija će dati i uplatiti nešto više od 90.000 dinara, 750 evra tokom naredna 3 meseca. Treća mera koja je veoma važna, to je mera podrške likvidnosti. Idemo sa masivnom podrškom likvidnosti za ceo naš sistem, privatni sektor prevashodno, 2,2 milijarde evra izdvajamo za to, 200 miliona evra kroz fond za razvoj, subvencionisani jeftini krediti, 1% kamate za preduzetnike, mikro, mala, srednje preduzeća, poljoprivredna gazdinstva i zadruge, a takođe idemo i sa garantnom šemom koju dogovaramo sa poslovnim bankama u iznosu od 2 milijarde evra. Krediti iza kojih stoji država i poslednji element ovog paketa je direktna pomoć svakom punoletnom građaninu Republike Srbije. Mi ćemo izdvojiti oko 70 milijardi dinara iz budžeta i svakom punoletnom građaninu uplatiti u dinarskoj protivvrednosti iznos od 100 evra. Dobro veče, vi gledate Upitnik, specijalnu emisiju. Nakon 4 nedelje borbe sa novim koronavirusom, kao što ste čuli, danas je najgori dan za Srbiju. Nažalost, 7 preminulih i još 115 obolelih. Gvozdena disciplina u izbegavanju kontakata ili italijanski scenario upozoravaju. A vlada je danas objavila i ekonomske mere za spas srpske privrede i radnih mesta. Da li će i tu biti važna gvozdena disciplina i od koga se ona očekuje? O tome večeras moji gosti zapravo preživljavanju epidemije u narednim nedeljama, kao i o ekonomskom preživljavanju Srbije, govore moji gosti. Primarius dr. Predrag Kon, epidemiolog i načelnik jedinice za zarazne bolesti Gradskog zavoda za javno zdravlje. Dobroveče. Dobroveče. Profesor dr. Branimir Nestorović, načelnik odeljenja za pulmologiju i alergologiju Dečje bolnice Tiršova. Dobroveče i vama. Dobroveče. I dr. Ljubodrag Savić, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu, putem Skype-a. Dobroveče, profesore. Dobroveče. Vidimo se nešto kasnije. Doktore Kon, danas konferencija za novinare bila je, koliko se ja sećam, kraća nego ikada. Saopšteno je ono što nas je danas sve i posebno vas, lekare, dodatno zabrinulo. 7 žrtava, ukupno 23 žrtve do današnjeg dana, i novi broj 115 obolelih, saučešće porodicama. Možete li da objasnite, juče ste bili blagi optimista, prekjuče takođe, šta se to danas dogodilo i kako vi čitate, neprijatno mi da kažem, ove brojeve? Da. Pa danas se dogodilo 7 smrtnih ishoda. Jednostavno, posebno, je to teško onim lekarima koji neposredno rade s pacijentima i koji neposredno rade na
lečenju, ali i svima nama koji se bavimo ovim poslom. Ta kratkoća ili jednostavno ovakav način konferencije ja doživljavam kao poslednji poziv za motivaciju naših sugrađana da nam pomognu. A što se tiče mog umerenog optimizma, bez obzira na ovaj današnji dan, znači bez obzira na ovaj današnji dan koji je težak, ja sam i dalje, da kažem, umereni optimist. Zašto? Iz jednostavnog razloga što mi nismo preskočili dosadašnji maksimum koji smo već imali, 131, i još uvek nemamo takav nagli stok da idemo, da dupliramo broj iz dana u dan. To se nama nije desilo. I meni se čini da ćemo još jednu nedelju praktično dobiti, ali ne onako kao što smo treću nedelju dobili jednostavno, nego praktično na višem nivou. Imamo više zaraženih i polako počnemo da gubimo konce. Ne možemo sve da držimo pod kontrolom, to je sasvim sigurno istina. Ali da smo uspeli sa ovim dosadašnjim merama, to je nesumnjivo. Možete li reći više podataka o ljudima koji su preminuli, iz kojih su mesta, da li su muškarci, žene, da. Koja je njihova starost? Jedino što znam da je sedmorica muškaraca, da je prosečna starost muškaraca nešto preko 58 godina, da je prosečna starost žena 73 godina. Tačna mesta iz kojih su jednostavno, ne znam, da mislim, nismo ni dobili danas na samoj konferenciji, to se objavljuje na sajtu. U svakom slučaju, sad se ponovo dvostruko više ima muškaraca nego žena. Menja se taj trend. Da, menja se situacija. Danas je praktično 7 muškaraca umrlo, tako da to je činjenica. Prosečne starosti 58 godina. Da, preko 58. Preko 58 godina. Od 115 obolelih, znali se nešto bliže, koliko je na respiratorima? 69 je na respiratoru. Juče je bilo 62. Da. Povećava se i broj na respiratoru, povećava se broj umrlih. Znači, svi koji su na respiratoru su u riziku, životnom riziku, tako da mi dalje imamo ozbiljnu situaciju koja se pogoršava. Ali, bez obzira na sve to, mi još uvek imamo dosta uspeha u ovom suzbijanju. I ja ne želim da se to zaboravi. Ne samo da se zaboravi, nego ja imam uverenje da ćemo izaći iz ove četvrte nedelje bez tog naglog povećanja. A onda ipak ulazimo u petu i to je, da kažem, peta i šesta su poslednje dve nedelje gde može to da se očekuje taj porast, tako da ako ne budemo imali i u petoj i u šestoj, mi ćemo imati, nažalost, i umiranja, i novih slučajeva, i teških slučajeva, ali će sistem opstati. Profesore Nestoroviću, šta za vas lekare sada znači ova nova situacija? Koja je lošija od svega što smo imali do sada? Pa ja bih se složio s doktorom Konom. Ja sam čak više nego umereni optimista na duge staze. Trenutno ove sledeće dve nedelje će biti tako kako će biti. Sad je vrhunac, je li tako? Mi ulazimo sad u taj vrhunac, ono što smo pričali. Za nas vesti koje stižu da broj novootkrivenih slučajeva svuda u Italiji, Španiji i Francuskoj počinje da pada, znači da je taj vrhunac epidemije kod njih u padu, ne znači mnogo, jer mi kasnimo za njima. Mislim, koliko kasnimo, ima puno podataka, ali recimo, na primjer, imam neku dozu optimizma, zato što kad gledate podatke zemalja koje se graniče sa Italijom, oni imaju neuporedivo bolju sliku nego Italijani, znači neuporedivo manje smrtnih slučajeva. A mi smo ipak, kako bih rekao, druga linija fronta, mi smo malo dalje. I ovo što je rekao doktor Kohn, znači mi generalno, ako gledate, mi u ovom trenutku, u ovom danu imamo više nego 10 puta manje smrtnih slučajeva nego što je bilo u Italiji. Znači, naše brojke su jako male brojke.
Strašno je to, mislim, kad pričamo o malim brojkama, zato što svaki ljudski život je ljudski život, je li tako? Mislim, ali generalno mi nemamo te skokove. Recimo, na primjer, stopa se udvostručava u većini zemalja, 33% se svaki dan povećava broj obolelih. U ovim zemljama koji imaju sporo napredovanje 25%. Mi nemamo ni jedan ni drugi fenomen. Mi smo imali taj skok sa 34 na 70, 80, sad smo na 100, ali mi nemamo te eksponencijalne. Naša epidemija se ne ponaša, ima dva ta modela epidemije, takozvani logistički i eksponencijalni. Mi nemamo taj eksponencijalni model. Prema tome, to je dobro, zato što dokle god stojimo na stotinaka, povećat će se broj novoobolelih. To je potpuno jasno, će se povećati, mora se povećati. I zato što je statistika je čudna nauka. Englezi su, taj čuveni njihov Neil Ferguson sa Imperial College, on je pravio neki model kompjuterski svoj i oni kažu ovako, otprilike, meni je to bilo interesantno, ako ništa ne radite, znači zemlje koje su odlučile da ništa ne rade, oni su sad odlučili da sve zatvore, mislim malo kasno, mislim da je sad prekasno, ali vidjet ćete zašto je prekasno. Oni su izračunali da jedan čovek koji je inficiran u roku od 5 dana inficira 406 ljudi. Ako računamo one cifre koje je dala Svjetska zdravstvena 2,2, 2,4, neki kažu da je u Italiji bilo više, da je bilo 3,5, 4, sve jedno. Znači, 406 ljudi inficira jedan inficirani čovjek ako se kreće slobodno. A 25 ako je u kućnoj izolaciji. Znači, to je toliko dramatična razlika, mislim, u brojevima, da suštinski to je fenomenalno. Mislim, to je u stvari u suštini ono što smo mi uradili odmah na početku. A što sada, vi ste rekli, naredne dve nedelje bit će jako važne. Šta se sada očekuje, s obzirom na ove podatke, koliki skok vi epidemiolozi očekujete? Jer danas je rečeno na konferenciji za štampu da je na vama sada da pronađete tihe prenosioce i sve te ljude tako, koji bi potencijalno trebalo da se testiraju. Pa to baš i nije tako jednostavno, jer imamo negde oko 80.000 ljudi koje praktično treba pronaći. Da imate 400.000 prema izjavi predsednika koji su došli s polja poslednjih nedelja. Dobro, to je jedna stvar, ali 80.000 ih je baš u samoizolaciji, što ih je policija praktično na neki način kontroliše. Nadzire, dobro. Da. U Beogradu je to preko 9.000 samo u Beogradu i verovatno je i veći broj sada. Mislim da je 14-15.000. Tu sad postoji oni koji su pod nadzorom i oni koji su u samoizolaciji, to nije isto. U svakom slučaju to je jako ozbiljan posao. Prvo, svaki put kad vi pročitate, to jest mi pročitamo brojku 115, znači svaki od tih 115 mora tih 25 kontakata, što obično bude oko 20 kontakata, pa tih 20 kontakta svaki mora da se nađe i da se on stavi pod samoizolaciju. I do kog broja prenosilaca potencijalnih vi dolazite? Nedavno ste rekli, pre 2-3 dana, 1.500 do 3.000 je bila procena, a sada? Pa ja ne mogu, ja jednostavno, sad više to ne možemo tako pratiti, jer mi prvo imamo i zagušenje u testiranju. Izdavanju rezultata od testiranja. Dobro. Tako da nešto što smo radili ne dobijemo odmah, nego dobijemo naknadno. Mi smo u Beogradu to, dakle, imamo sve zapisano i postoje ti spiskovi, postoje ljudi koji se time bave i pozivaju. Znači, ja nemam sad trenutno iz glave da izvučem taj podatak, osim onoga što se objavljuje da je preko 9.000 ljudi pod direktnim nadzorom, znači sa rešenjem o nadzoru, bilo da je kućna izolacija ili samoizolacija. Pored toga, mi imamo niz ljudi koji su se nama javljali sa onim upozorenjem, pa smo ih mi kao Gradski zavod za javno zdravlje stavljali u zdravstveni nadzor. I oni su, da kažem, pod nadzorom, iako nemaju rešenje. Tako da taj broj, ja jednostavno ne mogu da vam objasnim kako izgleda ta atmosfera u gradskom zavodu, to je neprekidna komunikacija i to je neprekidne različite sudbine pojedinih ljudi. Da, znači ne možete reći šta znači to vrhunac zaraze u naredne dve nedelje pretočeno u brojke. I na šta ste vi epidemiolozi spremni, šta je neka crvena linija za vas? Pazite, nema crvene linije, to zavisi od potencijala samog virusa i od frekvencije kontakata. Znači, koliko se mi često susrećemo na bliskom
bliskom rastojanju. Pa li došlo, doktore Kon, je li došlo vreme za uvođenje i da li su se stekli uslovi za uvođenje 24 sata policijskog časa? Vidite, 24 sata policijskog časa ima svog smisla u onom trenutku kad to više ne može da se kontroliše. Znači, to je ono što bi rekao lek pod navodnicima, epidemiološki mogućnost, poslednja. Slamka, a rekli ste da je situacija skoro takva. Pa ja lično ne mislim da smo mi baš u takvoj situaciji, lično ne mislim, što ne znači ništa. Mi smo rekli, pazite šta znači, dve nedelje, ako nema kontakata uopšte, teoretski nema šansa više, nema prostora virus da preživi. Nema gde da se prenese. Govorite o dve nedelje apsolutne izolacije, 24 sata. Tako da ta mogućnost je kao slamka spasa, tako jednostavno doživljam. U ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, bez obzira na to što jeste teško i što je 7 umrlih, mislim, što kažu, i dvocifren broj umrlih dajem. Mi smo u toku pandemije 2009. imali 9 umrlih u jednom danu. Tako da situacija već jednom doživljena, nije prvi put. Pa se opet nisu preduzimale takve mere. To ne znači da se ja protiv mera, naprotiv. Podržat ćemo svaku meru i staćemo iza nje, ali je to odluka vlasti. Koja je i nagovestila takvu mogućnost, mediji spekulišu čak do kraja ove nedelje. Ali je to odluka vlasti. Ja sam svojevremeno rekao, imaju, s obzirom da smo protiv svake frekvencije kontakta, vlast je ta koja može da kontroliše kontakte. Vlast je ta koja može da kontroliše bilo kakvu i da donosi bilo kakvu odluku. Imaće uvek podršku i moju i struke, ali će isto imati tako racionalno i objašnjenje da li je baš najneophodnije u ovom trenutku ili se treba čuvati te mere samo kao slamke spasa. Šta se još može učiniti, da li ste na kriznim štabovima raspravljali, da bi se smanjio broj kontakata? Videli smo da su po lepom vremenu puni parkovi, da su pune ulice, da ljudi šetaju kao da su na godišnjem odmoru. Mi imamo i prodavnice koje rade. Mislite li da je došao trenutak da se razmišlja, je li bilo takvih ideja o tome da se zatvori sve osim prodavnica hrane i apoteke, i apoteka kao u nekim zemljama. Kod nas rade i frizerski saloni i kladionice koje nisu vitalna delatnost, posebno ne kladionice, a u situaciji kad su zatvorene pijace. Pa, ja i Peca se baš nešto mnogo slažemo u poslednje vreme, apsolutno podržavam. Znači, ne razumem, ja sam danas čuo tu vest na radiju dok sam nešto išao po gradu, da neko tražio da se zatvore kladionice i stvarno ne razumem zašto se ne zatvore kladionice, to valjda nije esencijalno. Nije neophodno, ali tako. Frizerski saloni, baš za toliko, mislim, za 10-15 dana može se zatvori. Mi, vidite ovako, mi možemo samo da apelujemo na disciplinu, ali tako. Znači, ovo što je rekao Peca, mi možemo samo da apelujemo na disciplinu, a građani da to poslušaju. Vidite ovako, znači, sad se zna, recimo, da je, pošto su izolovana dva, sad već ima 8 podtipova tog virusa, taj L tip koji je malo, da kažem, opasniji, teoretski govoreći, on je došao u Italiji, izgleda preko Južne Koreje. Agresivniji tip. Jeste agresivniji tip, on izgleda nije došao iz Kine, to je najinteresantnije, nešto malo, nije tako strašna velika razlika, ali postoji neka razlika. On je došao preko Južne Koreje, znači sad je definitivno utvrđeno, pošto ima mehanizama kako može sad, pošto virus mutira postepeno, možete da ga pratite unazad kako dakle poteko. On je došao preko Južne Koreje, Južna Koreja ima i dan danas ispod 100 smrtnih slučajeva, je li tako? A Italija ima 10.000 ili već koliko sad ima u ovom trenutku. Pa zato što su Južnokorejanci disciplinovan narod, oni nose maske, peru ruke, poštuju te mere. Oni čak nisu zabranjivali ni okupljanje, oni su sami to poštovali. Koreja se odlučila za jednu strategiju, onako da kažem, koja kod nas verovatno ne bi uspela, a to je da oni apeluju na ljude, da oni koji su bolesni ostanu kućama, da se ne druže, ali tako da nose maske, da peru ruke, da nose rukavice. Eto, to su radili praktično. I oni imaju kontrolisanu epidemiju koja je već u prolazu kod njih, oni su vrlo blizu Kini da proglase kraj epidemije, a s druge strane imate Italiju sa svojom katastrofom. Zar to ne govori dovoljno, i to nije čak Italija, ja bih rekao nije Italija nego Lombardija. Kad gledate statistiku po italijanskim provincijama, uopšte nije takva situacija. U gomili provincije uopšte nije takva situacija. To je Emilia Romagna, to je Lombardija u stvari praktično. Od onih koji umiru, 60% umiru u Lombardiji.
jer su oni bili kako bi rekao, najmanje poštovali te mere. Oni su bili baš onako zujali, ja sam to pominjao negde. Italijanski Telekom je napravio aplikaciju pa su pratili mobilne telefone ovih ljudi u Lombardiji. 40% se u toku ovoga, ove potpune zabrane, ono lockdown što oni zovu, znači ove dve nedelje potpune zabrane i dalje se 40% ljudi šeta naokolo. A kod nas? Pa ja ne znam koliko se kod nas šeta. Ono što mi se svidalo jeste, mene su tri puta zaustavila policija dok sam došao do ovde, uključujući i peške. To je u stvari u suštini. Ljudi mora da shvate da je ovo vanredno stanje. Pazite, evo ja sam mator, mislim, Peca nije mnogo mlađi od mene. I nikad u životu se ovo nije dogodilo. Nama je ovo isto potpuno nova situacija. Mislim, mi operišemo na osnovu tih nekih, sad imamo neke svoje podatke, operišemo na osnovu tih nekih analiza i sveta, nekih iskustava i sveta. Ovo je, što kaže, jedna situacija koja se dešava jednom... Znači, na početku nismo dovoljno znali o onome što sada znamo. Pa nismo imali dovoljno podataka. Nismo imali dovoljno podataka zato što epidemija bila lokalizowana u Kini. I naravno, ostatak sveta je verovao da se to neće ni preneti, to je bilo prilično naivno verovanje, obzirom da se SARS nije preneo, ali SARS je bio mnogo smrtonosniji pa se teže širio, MERS takođe sličan virus se nije preneo, i onda je postalo to ubeđenje, to će ostati kineski virus, ali tako ostaće u Kini, neće se preneti. Međutim, kad je on počeo da se širi, mi sad vidimo da ta dinamika je, to je dobro, mislim, zato što to nam ukazuje da ipak imamo neke okvire, je li tako? Pokazuje se da se on širi na isti način kao u Kini, da poštuje i sličnu dinamiku. I ono što je najvažnije, nije postao opasniji. Znači, on, interesantno, na početku je bila priča da on strašno brzo mutira. Sad vidim, juče ovaj rad izašao neki iz San Francisco, da on sporije mutira od virusa gripa. 8 do 10 puta sporije. Znači, on se ne menja mnogo. On je takav kakav je i većina kompjuterskih modela govori ovo što mi stalno ponavljamo. 5. a 6. nedelja. Po prolasku te 5. a 6. nedelje će se vući još par nedelja, ali to sad više nije to. Mislim, jer većina stanovništva sad ima taj kolektivni imunitet, to više nije taj virus. Onda definitivno je potvrđeno u Americi da je uticaj toplote izuzetno visok. Koliko stepeni? Da tamo 20-25 stepeni, virus jako gubi na agresivnosti kad je temperatura visoka. Prema tome imamo puno razloga, naravno, ovi što su sad na respiratoru, oni su ugroženi. 50% je šansa oni koji su na respiratoru da umru. Odmah da vam kažem, 50%. To je prema svim statistikama, taj ARDS, taj akutni respiratorni distres sindrom je vrlo ozbiljna stvar, izuzetno ozbiljna. Nastavit ćemo razgovor. Druga vest dana, vlada Srbije predstavila je danas ekonomske mere za ublažavanje posledica epidemije po privredu i građane Srbije. Profesor dr. Ljubodrag Savić, kao što sam rekla na početku, je sa nama. Profesore, paket mera u vrednosti od 5,1 milijardu evra kao pojas za spasavanje privrede i građana od posledica epidemije. Prva mera, pomeren rok za plaćanje poreza na zarade i doprinose za privatni sektor tokom trajanja vanrednog stanja uz kasniju otplatu na rate. Možete li da napravite najkraću ocenu ovih predloženih, kažu, sveobuhvatnih mera i posebno ove prve? Da, rekao bih da je ovo jedan pravovremen i sveobuhvatan paket mera koji bi trebao da koliko toliko spreči, da kažemo, ekonomsku krizu koja je neminovna sledi ne samo Srbiji, nego rekao bih i samom svijetu. To je jedna od uobičajenih mera koja se koristi i to ideja te mere zapravo jeste da se privredi da šansa da smanji, znači, ukupne troškove, posebno da može da isplaćuje za svoje radnike neto plate, što je za veliki broj preduzeća značajna stvar. I ja mislim da je ovo mera koja će dati relativno brzo rezultate. Meni se u okviru ovog paketa mera posebno dopada odluka vlade Srbije da sve donacije u Srbiji posebno u ovom trenutku oslobodi plaćanja PDV-a. Ja bih samo apelovao da se ta situacija nastavi i kada prođe ova situacija sa koronavirusom, zato što je to nešto što će verovatno jedan broj i bogatih ljudi i humanih ljudi, posebno kompanija, motivisati zapravo da odvoje neki značajni novac za ovu namenu. Profesore Savić, druga mera, direktna pomoć preduzetnicima, i oprostite ako sam vas prekinula, vi ćete reći šta ste naumili. Druga mera, direktna pomoć preduzetnicima koji se paušalno oporezuju i koji plaćaju, kao i malim i srednjim preduzećima. Dakle, uplata pomoći u visini minimalca, 3 minimalne zarade za one koji nisu otpuštali i neće otpuštati zaposlene. Da, ova mera ima ideju da zapravo pre svega očuva ovoliki broj zaposlenih ljudi u Srbiji
I to je dobra mera koja praktično daje šansu malim i srednjim preduzećima da prežive u teškoj situaciji. Ja moram da podsjetim da u našim preduzećima koji su komponentaši i rade za strane fabrike, najveći broj radnika zapravo prima minimalac uveća za 20%. Ako to znamo, onda to zaista nije mali novac. Ali sa druge strane ja sam imao dilemu kada sam čuo našeg predsjednika da možda neki ljudi ne zloupotrebe ovu meru u smislu da država Srbija uplati novac, a da oni ne proslede to radnicima, pa se ima ideju da to ide na direktan račun. Danas sam čuo da će se otvoriti namjenski račun, da nema apsolutno nikakve šanse da taj novac negdje skrene na neku drugu stranu, i ovo je jedna vrlo direktna mera koja će svakako postići svoj cilj. Profesore Saviću, treća mera finansijska podrška kroz fond za razvoj koji će staviti na raspolaganje oko 200 miliona evra kredita za likvidnost i pritom Srbija će komercijalnim bankama obezbediti i garantnu šemu za kredite za likvidnost u iznosu od 2 milijarde evra po povoljnim uslovima, dakle ukupno 2,2 milijarde. Mislim da će ovdje biti najviše problema. Ova prva mera, odnosno prvi deo mere koji se odnosi na fond za razvoj će ići relativno lako, to je nešto što već postoji u Srbiji i do sad je funkcionisalo, da kažemo, relativno dobro. I to u potpunosti kontroliše vlada Srbije i to može da da dobre rezultate. Ovo drugo je pomalo na dugačkom štapu. Pre svega, mi danas nemamo mnogo domaćih, odnosno imamo samo dve domaće banke, jedna u procesu privatizacije i uglavnom se oslanjamo na strane banke. Oni neće biti meka srca da pomognu građanima Srbije, odnosno preduzećima, i uključit će se u akciju samo ako budu imali interesa, odnosno ako budu zadovoljni visinom kamatne stope, a ova druga mera naravno ide onako dobro u prilog, jer praktično vlada Srbije će garantovati sve kredite, što znači da ukoliko preduzeća koja uzmu kredit ne budu u prilici ili ne budu mogli da vrate taj kredit, da to će garantovati vlada Srbije. Ovo je veliki novac. I ovdje treba biti prilično oprezan, dobro razmisliti o mehanizmima. Ja moram da podsjetim možda pre nego što, možda je to trebalo kažem pre nego što počne da komentarišemo onim merama, nije nama prvi put da primenimo ovakve mere i da štedimo. Mi smo, nažalost, tek nedavno, 2018. godine, se oporavili od ekonomske krize koja je bila 2009. godine u Srbiji. Isto i to uz, rekao bih, jedan težak teret koji je pao na leđa penzionera i zaposlenih ljudi u javnom sektoru. Ovdje je ideja da se pomogne privatni sektor. Ja mislim da je to u redu. Oni danas nose privredni razvoj, ali negdje postoji neka razlika između onih koji će primiti pomoć i koji će eventualno, uvijek moramo na tome razmišljati, ako mere ne daju rezultat i naravno ako svjetska ekonomska kriza bude takva da nam neće biti od pomoći velike te mere, onda treba razmišljati o tome da postoji neki, da kažemo, paralelizam. I posljednja četvrta mera koja se odnosi na sve punoletne građane koji će dobiti intervencijom vlade, dobiti po 100 evra. Ako dozvolite, ako mogu samo još nekoliko rečenica u vezi ove treće mere. Ona zapravo znači da će preduzeća dobiti likvidnost, ali ja moram da podsjetim da je i u onoj krizi 2009. godine tadašnja vlada također dala kredite za likvidnosti. Ako se dobro sećamo, u deviznom znaku krediti su kamatna stopa je bila 8,5%. Država je tada preuzela na sebe da uplaćuje kredit, odnosno kamatu 5%, preduzeće su plaćala 3,5%. To je dakle jedan veliki teret koji država mora preuzeti na sebe, pri čemu ne treba imati u vidu da će ovo sada se realizovati u sljedećih 3 mjeseca. Ja mislim da nisam to čuo nigde od našeg predsjednika, od gospodina ministra za financije, ali ja pretpostavljam da je ovo paket koji će trajati sljedećih 5 godina. Ali ovo je za mene najdiskutabilna mera, odnosno ovdje država Srbija treba da podnese veliki teret, a da li će to postići svoj efekat, to ćemo vidjeti. I ova četvrta mera na kraju krajeva, ona deluje kao pravedna i poštena, da svi ljudi dobiju po 100 eura. Ja moram da priznam da mi se ova mera do kraja ne sviđa. Više bi volao da je ona diferencirana, da ljudi, to je vrlo lako uspostaviti neki kriteriju, da ljudi koji se danas nalaze u teškom položaju, a da podsjetim imamo 8-9% siromašnih ljudi, imamo 1/4 ljudi koji se nalaze na granici siromaštva, imamo dosta radnika danas koje hoćemo da očuvamo, koji imaju poslove koji su nesigurni, da li su zaposleni preko leasinga, preko nekih agencija, da li na određeno, da li imaju ugovor u kome će ići kući kada nema posla,
Dakle, više bi bio srećan ako bi se ta mera diferencirala da ljudi koji su u teškoj socijalnoj poziciji dobiju mnogo više, a da ljudi koji, na primjer, imaju preko 50-55 hiljada, ne znam koja to granica, primanja na mesečnom nivou, ne dobiju tih 100 evra. Hvala vam lepo što ste bili sa nama. Ove ekonomske mere, danas je ministar podsjetio na to da i za zdravstveni sektor, za sve zaposlene u zdravstvu, odnose se već ta povećanja plate od 10% već od 1. aprila. To je ona mera koja podstiče da se sve možda će mnogima značiti upravo taj iznos, da lakše izdrže ovu situaciju. Moram da vas pitam, evo, stali smo u prethodnom toku razgovora kod toga da li je vreme, jesu li se stekli uslovi za rigoroznije mere. Govorili smo o tome da li je vreme da se uvede policijski čas 24 sata. Rekli ste šta mislite o tome. A druga ideja koja je bila aktuelna je da se izoluje 10 centralnih beogradskih opština. Beograd je žarište. Da li su se stekli uslovi za to? Da bi sprovodili neku meru, treba da postoji ozbiljan racional, što ja kažem, da postoji ozbiljan razlog. U ovom konkretnom slučaju mi nema, znate kad bi to imalo nekog smisla? Kad očekujete neki veliki događaj, veliko okupljanje na trgovima, recimo pred Novu godinu ili tako, tada kad je najteže to isprovesti. Znate, a kad vi nemate takav neki događaj ispred sebe, ili Uskrs koji pristiže je ipak nešto što se ne slavi na ulici. Svako ko je hteo da dođe, već je došao, što se tiče ljudi iz inostranstva, 400.000 ljudi. Tako da i ta mera, znači, ima svog smisla zbog prenošenja. Vi ako Beograd je izgledao da će, i mi smo najviše, ja sam se lično najviše plašio da se nešto ozbiljno ne desi u Beogradu. Tada bi iz Beograda se to širilo na sve strane. Međutim, nije se to desilo, što je jako dobro. Znači, nama se desilo po manjim mestima, Čuprija, Valjevo, da je ta incidencija tamo bila mnogo veća. Tako da, u ovoj novoj sad situaciji, opet i to se menja stalno, može časkom to sve da se izmeni, ja ne vidim da je to sad trenutno tema. Ostaje kao tema ovih 24 sata, kao slamka spasa, ja jednostavno tako to želim da zovem. Ona uvek može da se izvuče i daće sasvim pouzdano rezultate. Ili je teoretski nemoguće, ali mislim da i ovako imamo rezultate, bez obzira što, nažalost, imamo i smrtne ishode. Normalno, to je samo moje mišljenje. Ja sam, ponovo kažem, neću da nikad poreknem to. Mi smo dali potpuno odrešene ruke vlasti u smislu sprečavanja kontakata i stajaćemo iza toga, ali sam potpuno siguran da i oni će stajati iza svojih odluka sa vrlo jasnim racionalom. Koliko je lekara zaraženo? Imate li taj podatak? Imali smo tešku situaciju u Nišu. Gde su još teške situacije? U Kraljevu, Zavod za javno zdravlje. Govori se o tome... Imamo mi ozbiljnih problema. Daleko od toga da nemamo. Mislim da ja sad ne prozivam svaku ustanovu pojedinačno. Bila je situacija 7 zdravstvenih radnika u jednom porodilištu, pa još 30-ak njih koji su imali neke respiratorne tegobe, pa su svi udaljeni s posla. Možete misliti kakav je to udar za tu ustanovu. Ovde u Beogradu? Pa mislim, ajde kad me pitate, moram da kažem da jeste. A pored toga, znači, imate razne situacije gde imate obavezu da sklonite ljude koji mogu nekog da zaraze. To je jedna stvar. S druge strane, da sve te kontakte dalje ispitujete. Pa onda mi smo doneli odluku da zdravstveni radnici, bez obzira što su bili u kontaktu, ako su koristili zaštitnu opremu, da i dalje nastave da rade. Isto, ali do prilikom prvog simptoma odmah mora da se uklanjaju, ne da se uklanjaju, nego slone s posla i da se testiraju. Ima tu niz pravila koji smo doneli da bi sačuvali sistem. A najvažnije od svega, da sačuvamo, mi nemamo zaražavanja hospitalizovanih od strane zdravstvenog osoblja.
pacijenata od strane lekara. Tako, ne samo lekara, zdravstvenog osoblja. Tako da, možda će i biti po neki slučaj, ali to je veliki uspeh. Koliko god to neko možda ne razume u ovom trenutku. To je veliki uspeh. Da li ste razmišljali, stalno slušamo da su lekari na rubu snaga, da rade neograničeno i preko svojih smena. Zbog čega se privatno zdravstvo i privatne klinike i armija lekara, ordinacije ne uključe? Jeste razmišljali i postoji li takva ideja? Pa ja moram da kažem, evo samo da se nadovežem na ovo što je doktor Kong govorio, u Engleskoj 25% zdravstvenih radnika trenutno van stroja zbog toga što su ili inficirani ili bili u bliskom kontaktu. Znači četvrtina zdravstvenog sistema Engleske, a koje inače, oni sami kažu, na rubu kolapsa potpunoga, skoro slično kao Italiji u Španiji. Prema tome, to je taj problem. Što se tiče privatnog zdravstva, ja stvarno nisam vlast i ne mogu da kažem ništa o svemu tome. Jeste bilo na samom početku je privatno, da kažem, privatne ustanove su imale neke kikseve, mislim, nisu imale jasne algoritme šta treba da se radi. I za sad, koliko znam, odluka Ministarstva zdravlja jeste da se one ne uključuju, mislim, u ovaj sistem. Privatne laboratorije će možda biti uključene u testiranje pacijenata, to je trenutno sad razmatranje, sa sad nema potrebe za tim, zato što sa ovim povećavanjem kapaciteta testiranja, da je stvarno, moram da priznam da je Srbija zemlja pametnih ljudi, znači 284 naših istraživača u raznim institutima, nacionalnim referentnim laboratorijama su uključili i počelo da radi testiranje i to usko grlo. Sad je usko grlo administracija u stvari u suštini. Tako veliki broj testiranja, neko treba da javi rezultate, neko treba to da distribuira, treba se voze ti materijali i tako dalje. Ali to usko grlo je prevaziđeno, mislim. Prema tome, ja mislim da će sasvim sigurno, ako dođe do nekog lošeg scenarija, ali ja se stvarno nadam da neće doći do tog nekog najgore scenarija, mislim da će biti neophodno, ne da će biti da se razmišlja o tome, nego da će sasvim sigurno biti uključeni. Pazite, u Italiji su dekretom svi studenti medicine 5. i 6. godine medicine postali lekari. Znači, jednostavno su promovisani u doktore i rade kao doktori. Prošli su neku obuku za ovaj posao oko korone i to je to. Prema tome, vanredne situacije zahtevaju vanredne mere. Mi nismo još u toj situaciji. I taj broj, vi kad gledate taj broj ljudi koji na respiratoru, koji se stalno kreće 50-60, koji će se povećavati, naravno, tokom vremena, je za sad i ispod nekog nivoa koji ugrožava zdravstveni sistem. Znači, apsolutno ne. Tako da u ovom trenutku mi smo dosta dobro stojimo. Mislim, kako je, što kaže zdravstvenim radnicima, kako je svima nama, to samo naša duša zna, ali takva je situacija, kažem, to je jednom u veku. Evo da pogledamo jedan prilog, posebno teška situacija bila je proteklog vikinda na Institutu za pulmologiju u Beogradu, gde se leče oboleli svih uzrasta. Ana Stamenković razgovarala je za Dnevnik sa direktorkom instituta, doktorkom Violetom Vučinić, da pogledamo. Ono što je najveći problem kod ovih ljudi je što nikad ne znate kada će oni zapravo da se pogoršaju. To se dešava u satima. Bukvalno oni dobiju stezanje u grudima, neki osjećaj dispne i momentalno pada saturacija, znači padaju vrednosti kiseonika u krvi i oni završavaju u intenzivnoj jedinici. To su starosne dobi od 88. godišta pa do 85 godina i 88 godina. Primimo čoveka bez komorbiditeta, relativno, mislim, zdravog prethodno, mlad uzrast i za par sati u podne se primi, uveče on je već kandidat za intenzivnu jedinicu. Da, videli smo izjavu doktorke. Puna je infektivna klinika kliničkog centra. Takođe, na početku struka je govorila da su najugroženiji stari i hronični bolesnici. Sada vidimo po izjavi doktorke, a iz vesti koje stižu iz sveta, da se struktura potpuno promenila. Vi ste, doktore Kon, rekli da u Srbiji najviše zaraženog stanovništva su u radno aktivnom uzrastu od 25. do 55. godine, u Beogradu čak 65% je tog uzrasta. Šta nam sada to govori? Pa prvo to nam govori da smo preduzeli određene mere. Mi smo u odnosu na stariju populaciju? Pa jeste, prvo smo starijoj populaciji jednostavno zabranili, kako god to zvučalo, zabranili kretanje u njihovom interesu.
i oni su automatski daleko manje bili u mogućnosti da kontaktiraju i da se zaraze. To je jako važno, jer bi struktura bila potpuno drugačija. I veliko je pitanje, ne bi možda bila toliko drugačija, ali teški slučaje bi sigurno bili mnogo, mnogo više. I ne bi bilo 58, između 58 i 59 godina ovi na respiratoru u proseku, nego bi bilo znatno starije kad govorimo o muškarcima. Šta smo sve mi dobili? Prvo, sa tom intervencijom mi više nemamo prirodnu situaciju. Mi smo napravili smo veštačku situaciju i u toj situaciji pratimo sada šta se dešava. Potpuno je jasno da u svim uzrastima će dolaziti do infekcije, ali teški slučajevi su bili rezervisani samo za najstarije. Kod nas se ti najstariji javljaju, ali ne toliko. I to je značajna razlika, ali to nije zbog toga ni što je virus drugačiji, ni što smo mi neki drugačiji narod, ne, nego to je zbog toga što smo uradili intervenciju. Isto tako, sve ove intervencije policijskog časa, to nije, automatski menja čitav taj epidemijski proces, sve se to pomerilo. Mi ne možemo da se upoređujemo sad sa Italijom, praktično nemamo s kim da se upoređujemo, zato što smo među prvima na samom startu to uveli. I ja lično mislim da je to direktna zasluga ove vlasti, pa i nas stručnjaka koje smo to podržali. I pratit ćemo to. Posle ćemo to upoređivati kad sve prođe, kad nas počnu napadati zašto smo sve te mere sprovodili, jer to će doći i mi ćemo morati odgovarati zašto smo sve to radili, a onda ćemo imati sve te dokaze poredići se sa ostalim zemljama. Profesore Nestoroviću, čuli smo doktorku koja kaže od relativno zdravog, prethodnog, mladog čoveka koga primimo u podne, već uveče je kandidat za intenzivnu jedinicu. Kako ide taj tok bolesti? Kada lakši simptomi postaju teški simptomi? Vidite, odmah da razjasnimo. Znači, ovo što je rekao doktor Kon, znači, mi nemamo u domovima za stare, nemamo... Osim u jednom, kako su mediji objavili, gde je kompletno osoblje u izolaciji. Jeste, to je... I nekoliko oboljelih. Jer vi kad gledate, to je praktično, to je ta priča. Ne znam koliko ste pratili po Italiji, sad ruske ove ekipe vojne idu, dezinfikuju domove za stare. U Španiji su umirali od gladi, od žeđi, jer su pobegli ovi koji ih neguju. Mi nemamo tu situaciju. Sad to kod nas izgleda kao da kod nas oboljevaju mlađi. Ne oboljevaju mlađi, mislim, oboljevaju u svetu isto mlađi. U Kini je 25 do 55 godina bio gro obolelih, ali gro umrlih je bio preko 65 godina. I kako ide taj tok bolesti? Tok bolesti ide trostruko. Znači, najveći broj, ovaj virus je interesantan zato što on ima jednu osobinu koju do sad mi nismo imali. Vi kod gripa niste imali takve pacijente kojima curi nos, samo misli šeta se naokolo, inficira sve redom. Grip, kad imaš grip, zna se šta je grip. Ovi pacijenti, najveći broj, 80-85%, oni koji imaju ovu bolest, oni su jako laki bolesnici. Idu naokolo, kijaju, kašlju, ništa im nije i prenose virus dalje. Otprilike 15% pacijenata, ta je statistika slična, znači potpuno isto kao u Kini i kao u ostalom u svim zemljama, oni dobiju neki problem, što bi rekli, najčešće zapaljenje pluća i oni uglavnom dobro prođu. Mislim, zapaljenje pluća samo po sebi ne nose i neku smrtnost, ali 5% tih koji su inficirani, a to su uglavnom ipak rizične grupe, oni dobiju to što mi zovemo taj akutni respiratorni distres sindrom, to je opasno stanje po životu. To je u stvari jedno potpuno, da kažem, uništenje pluća, mislim, praktično pluća budu napadnuta, ona imaju ogromnu količinu tečnosti u sebi, ne može da se vrši razmena gasova, ne može da se udahne kiseonik, ne može da se izbaci ugljen dioksid. I to je taj problem. Prema tome, kod ovog virusa postoji ta osobenost, to je opisano i za SARS 2003. godine. Nije on džabe nazvan SARS-2, jer on je COVID-19, ali sad je imao ovu oznaku već dosta dugo, SARS-2. Kod SARS-2 je bilo to isto opisano da oni relativno brzo, rok od par sati se pogoršaju ti pacijenti. Da praktično, mislim, nema neke velike tegobe i pogorša se, vrlo brzo se pogorša. Recimo, na primjer, ako 5 dana neko ko ima zapaljenje pluća, vrlo je mala šansa da dobije to. To se događa na samom početku. Imate li dece u Tiršovoj obolele? Mi smo imali dete koje je bilo na respiratoru, koje je imalo problem druge prirode, neurološke prirode i koje je dobro, mislim, koliko znam, skinuto je s respiratora. Deca nisu problematična i to je ponovo potvrđeno i sad u Evropi. Znači, deca nisu problematična u smislu da se oni jako mnogo inficiraju. Znači, imamo puno na deljenju, ima
ova bolnica dečija na Dedinju koja je za te lakše slučajeve kod dece. Gde šaljete, evo recimo pacijente? U Dragiše Mišovića. Znači, deca su smeštene u Dragiše Mišovića. Jeste, ta deca koja nisu za neku ozbiljnu terapiju, a to je uglavnom... Koliko je dece? Čuli smo da su i dve bebe. Imali ih više možda u ovom času? Ja mislim da je još uvijek jednocifren broj, ali je kapacitet za 80 dece. I nemamo za sada neke... Kako mislite kapacitet za 80? Kapacitet bolnice za 80 kreveta. Normalno postoji institut za majku i dete i Tiršova za terce, ako bi moralo na respirator i kad bi bili teški slučajevi. Prema tome, mi za sada nemamo zaista probleme. Nemamo u stvari nigde probleme kad gledate, osim što su morali kapaciteti da se proširuju, da se prebacuju i sada svi ostali imaju probleme. Zato što je skučen prostor za lečenje svih ostalih pacijenata. Ali sistem, to ne znam da li je dovoljno jasno, sistem funkcioniš. I nije iz daleka blizu kapaciteta. A naš će sigurno, kad ovo prođe napasti, kad počnu plate da se smanjuju, onda će reći čabe ste isključivali ljude, uvodili ste policiju, čas to sigurno nas čeka. Znači sad smo heroji, ali za godinu dana ćemo videti. Da mi završimo sa epidemijom, pa ćete videti šta ćete. Pre nego što uključimo New York, veliki broj naših gledalaca nam je pisao dva važna pitanja, molim vas da kratko odgovorite. Da li se kod nas pacijenti, u lečenju pacijenata primenjuju lekovi kakvi stižu vesti da se upotrebljavaju u svetu, kombinacija antimalarika i antibiotika i ruski preparat koji je... Meflokin, to je isto, to je slično kao hlorokin praktično. Da, mi koristimo hlorokin, to su nam i Kinezi rekli. Mi smo već imali jednu veliku količinu nabavljenog hlorokina pre nego što je počelo. Mi smo imali to, kažem, opet smo imali tu neku malu sreću da smo mi videli već šta se događalo ranije, pa smo imali vremena se pripremimo. Dakle, primenjuju se u terapiji ti lekovi. Primenjuje se kod nas hlorokin. Mene je jako iznenadilo sad dok sam dolazio, čuo sam u kolima da je neka Evropska komisija zdravstvena saopštila da hlorokin nema efekte kod lečenja ove bolesti, to je neverovatno saopštenje. Ja sam pre dva dana dobio rad tog profesora Didija Raula, francuskog, koji je u stvari uradio tu veliku studiju, i to je potpuno fascinantno da taj lek koji je antimalarik, on na najmanje 5 nivoa zaustavlja širenje virusa. I to za 5-6 dana. I to vrlo brzo zaustavlja. Izuzetno efikasan. Otkud sad ovo saopštenje, ako je to tačno, to je bilo na radiju, da li su ovi sa radija dobro to preveli sa engleskoga, vrlo je čudno objašnjenje. I drugo pitanje, profesore, da li su respiratori zaista jedino rešenje za mnoge zaražene? Govori se o studijama koje pokazuju da je više preživelih bez upotrebe respiratora, jer je normalno da se organizam brani sam, umesto da mu mašina stvara kiseonik. To bi voleo te koji pišu takve glupo. Mislim da vide kako to izgleda. Vi, ako nemate respirator, vi umirate u roku od pola sata. Mislim, tu nema nikakve priče. Bez kiseonika, zato što ne može organizam da se izbori. Ljudi ne znaju o čemu pričaju, zato što brkaju zapaljenje pluća, znači to virusno zapaljenje pluća koje se javlja kod ove bolesti sa ARDS-om. To nikakve veze nema jedno sa drugim. ARDS, to je jedna, mi to zovemo citokinska oluja, to je jedna prekomerna reakcija organizma. Organizam jednostavno, to je opisivano i kod, to je kod gripa bio razlog zašto idu na respiratori. Mislim, i kod gripa isto umiru od ARDS-a, ista je potpuno priča. I ARDS se javlja i kod drugih bolesti, i od trovanja, inhalacija štetnih gasova i tako dalje. I kad vi, jednostavno, pluća su preplavljena tečnošću i kad ne možete da dođete do kiseonika, vi se ugušite. Ako nemate respirator, vi umirete. Prema tome, respirator je problematičan s druge strane, zato što vi pod pozitivnim pritiskom ubacujete vazduh u pluće. Koja su bolesna? Koja su bolesna i koja mogu na to da reaguju, i zato je smrtnost vrlo visoka. 30-50% pacijenata na respiratoru umre. Mi to znamo, to je inače problematična metoda. Ali to pričati da se organizam izbori sam za sobom, ti koji to pričaju, ne možda ih odvedemo intenzivno, nego da vide kako izgledaju ti pacijenti. Hvala vam. To bi trebalo vide, pa ne bi to pričali. Italija i Španija su i dalje najteže pogođene zemlje COVID-19 u Evropi, a novo svetsko žarište je New York sa više od 66.000, mislim da su to podaci od juče, zaraženih i više od 1.000 preminulih. Vrhunac epidemije tek se očekuje, ipak Donald Trump odustao je od toga da New York stavi u karantin nakon što je guverner te države rekao da bi to bilo nečuveno za taj grad. Uživo sa Manhattana sa nama je Željko Jack Dimić, glumac koji živi u New Yorku. Željko, dobroveče kod nas, kod tebe je dan. Kako živi New York? Možeš li da nam opišeš kako trenutno žive stanovnici? Dobar dan i dobroveče vašim gledalcima. Javljam se ovde sa Park Avenue
na Manhattanu, ja upravo šetam svog Vučka. Pa, znate šta, New York se prilagodio samo novo nastaloj situaciji, koja je naravno vrlo ozbiljna kao i svugdje u svijetu. Sve je zatvoreno, osim tih prodavnica koje prodaju prehrambene proizvode. I normalno komunalne organizacije rade, mislim, grad je čist i ljudi rade sve što u njihovoj moći da funkcioniše normalno koliko može. Mnogo je manje ljudi na ulici, evo možete da vidite, i mnogo manje automobila. Ovaj grad je navikao da živi od 0 do 24, međutim to sad nije slučaj. Sve je sporije i manje ljudi na ulici. Restrikcija nema vremenskih, niti restrikcija kretanja. Međutim, koliko ja vidim, ljudi se veoma dobro pridržavaju nekog pravila koje je uvedeno da se ne socijalizuju fizički, to jest da drže to rastojanje od 2 metra ili 6 stopa. Koliko ja vidim, to svi uglavnom čine. Dakle, nema žurki po stanovima, ljudi su na ulici, u parkovima, normalno se kreću, džogiraju, ali sve po jedan. Jeste, sve je, evo, primjer, ova mlada dama trči sama, čovjek šeta sam, ovaj čovjek sam je na biciklu, gospođica na telefonu, ja sam ovdje s Vučkom, šetamo, tako da, kao što rekao, ljudi se uglavnom pridržavaju i shvataju ozbiljno situaciju i treba da je shvate ozbiljno, ali opet kažem, tom klasičnog karantina nema, osim ako ste zaraženi, onda idete u jednu od bolnica ili mjesta koje sad rade da bi pomogli bolnicama da prime ogroman broj ljudi koji je zaražen. Hvala, a on je danas, ja mislim, dostigao nekih 75.000 ljudi. Hvala ti što si bio sa nama. Dakle, 75.000 zaraženih. Ovaj podatak je bio od ranije, od 66.000. Tu dolazimo do pitanja. Dosta se govori o tome da su se neke zemlje odlučile za mnogo liberalniju borbu. Nešto smo načeli tokom emisije protiv pandemije od onih zemalja koje su uvele rigorozne mere. Recimo, u švedskim gradovima teško ćete videti nekog ko nosi masku ili rukavice. Otvorene su prodavnice, škole, vrtići, čak i granice. Uprkos tome što je više od 3000 pozitivnih i 105 umrlih. Koji je to trenutak kada ćemo znati čija je strategija bila prava, najbolja? Uf, to će potrajati, par godina će proći i najozbiljnije to kažem. Znači, to uopšte nije lako dokazati koja je strategija bolja, ali će vremenom to da se iskristališe, to je sigurno. Pa i mi smo, ja lično sam govorio da napolju ne treba nositi masku. Međutim, kada vi vidite, dakle, ne treba nešto što je doneto kao odluka, ne treba narušavati. U ovom, ja nosim sad masku i nosim je napolju, jednostavno priklonio sam se tom ubeđenju. Ne zbog toga što mislim da je to bolje, nego zato što je to tako određeno. I da bi svi funkcionisali dobro, treba da se držimo takvog nekog stava doktrinarnog, to je moje shvatanje, prilično vojničko, verovatno, ali je takvo da smo se mi odlučili kako ćemo raditi. Tako smo se odlučili i za vanredne mere. To je jako važno. Da. Nastavit ćemo za 2 minuta. Dobrodošli natrag, svega 4-5 minuta do kraja. Nekoliko kratkih odgovora ću vas zamoliti. Kakva je situacija na Beogradskom sajmu? Kako to funkcioniše? Ima li dovoljno zdravstvenog osoblja? Ja sam u dnevnoj komunikaciji sa pukovnikom Anđelkovićem, koji je odgovoran u smislu logistike vojničke. I ono što znam da je da su bile žalbi vezano za grejanje, oni su samo prebacili te usmeravanja tog toplog vazduha prema gore, prema kupoli, ranije išlo prema dole, pa su ljudi osjećali to strujanje vazduha, pa je to smetalo. Pa je bilo primedbi vezano za ishranu, recimo nije bilo primedbi uopšte, osim da su negde konzerve, pa neko ne može da jede. Dakle, ono što čujemo sve više, to je da su to zadovoljavajući uslovi smeštaja. Sigurno to nije, da kažem,
prava bolnica, to je improvizovana bolnica, ali zadovoljava sve osnovne uslove. Problem je sada trenutno kupanje zbog jako hladnog vremena, ipak neočekivanog, i to se, dakle, to se pripremilo za spoljašnje kupanje sa toplom vodom, međutim, nažalost, hladno je. Pokušavali su nešto u neku hali 4 da improvizuju, i to je jedan od problema koji se postupno rešava. Bilo je priča u vezi čaja, da se obezbedi da imaju čaja. Dalje, bilo je oko vode, da je malo voda bila obojena zbog nedovoljne upotrebe vode, ispravna, znači iskontrolisana, ali su ipak doneli polulitarske te flaširanu vodu u pakovanjima od pola litra, i to zajedno sa zdravstvenim radnicima koji ulaze unutra, oni se opet žale na povišenu temperaturu kada obuku skafandere, kod njima je opet pa bilo mnogo toplo, bez obzira na to što je pacijentima bilo hladno. Da. Ima tu još puno toga, ali to se polako rešava. Kolektivni centri, ljudi su u nekim centrima nezadovoljni, rezultati sporo stižu, testiranja. A mislite na ove što su praktično... I to je razrešeno, mislim. To je razrešeno, dobro. To treba, to ali je suština problem, u čekanju, problem rezultata, u rekli ste to zagušenje, kad će to biti otklonjeno? Pa to... Ove sedmice, ili to zavisi od broja testiranja? To zavisi od mesta gde je došlo do zagušenja. Ja iskreno mislim da će to biti i da je već polako se razrešao. Kako da se, pitaju naši gledalci, kako da se leče ljudi od ostalih bolesti, mesecima unapred zakazana snimanja, na primer magnetne rezonance, iznenadni zdravstveni problemi koji zahtevaju lekara, i takođe ljudi iznad 65 godina se žale da su im istekli recepti i apoteke odbijaju da izdaju lekove na zastarele recepte. Pa ja ne znam to, mislim, mi smo odmah na samom početku doneli odluku da svi recepti, oni elektronski, oni hronični recepti važe, mislim, do daljega, mislim, dokle god se ovo ne završi. Ne znam u čemu je tu problem, treba da se jave Ministarstvu zdravlja, mislim, zdravstvenoj inspekciji, da ona proveri o čemu se radi. Možda apoteke nisu sasvim upoznate sa tim odlukama, možda oni i dalje primenjuju ona stara pravila da recept istekne posle određenog perioda vremena. Inače, sve hronične stvari su otkazane. Naravno, urgentne stvari, kardiovaskularna hirurgija na dedinju radi potpuno normalno. Znači, oni rade samo urgentne intervencije, ne radi se. U ovakvim situacijama, pazite, ja opet moram, dosadan sam, ali ovo je vanredno stanje. Medicinsko vanredno stanje nezapamćeno u istoriji civilizacije. Od 1918. godine i te španske groznice, koje ne znamo tačno ni šta je bila sve, ni šta se sve tu događalo na kraju Prvog svetskog rata, ovako nešto se nikad nije dogodilo. Ljudi mora da žrtvuju jedan deo svog komfora, da se prilagode tome, zato što ovo apsolutno potpuno nejasna situacija. Neka to bude jedna od poruka za kraj. Hvala vam lepo što ste bili gosti RTS-a. Hvala i vama na gledanju, i ostanite kod svoje kuće. Sve najbolje. Laku noć.